Napadi postaju sve učestali. Operacija što pre. Ja ne znam da nađemo 26.000 evra. Nemanja? Nemanja? Sestro! Sestro! Ja bih vam dao celu sumu. Vidite, postoji jedan čovjek koji nam smeta, nama koji volimo ovu zemlju, koju gradimo. Da ne dužim, taj čovjek treba da nestane. Šta ćemo da radimo, Mladene? Rešit ću. Život vašeg sina, da život čovjeka bez kojeg će ovaj svet biti bolji. Jednim udarcem dve muve. Meni taj novac ne predstavlja mnogo, a tebi rešava sve. Želim da pomognem. Ako ne budeš dobar, pustit ću dete da ti umre, a ti da gledaš. Jedino život što nikad nisam mogao je ljubim čovjeka. Ne znam kako to neko može. Yeah.